A sada o čemu će biti reči jeste vakcinacija. Pričamo o tome i o jednom pozitivnom pomaku da sve više roditelja dovodi decu na vakcinaciju u Niški dom zdravlja. Ta brojka i taj podatak svakako da najviše raduju lekare koji se i bore upravo za to da se što više dece vakciniše. Sa nama je doktorka Gordana Grujić, načelnica pedijatrije Doma zdravlja u Nišu. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. I jako dobre informacije stižu od vas. Kažete u odnosu na prošlu godinu sigurno da je 10% veći broj roditelja koji se javlja. Znate kako, to sam rekla, 10% s obzirom na MMR vakcinu, jer ta MMR vakcina nam je uvek bila bolna tačka, s obzirom da roditelji su mnogo odbijali da decu vakcinišu. Za razliku, na primjer, od 2009. gde je bio veći procenat, taj procenat je počeo da opada. Tako da smo došli u jednu situaciju, baš zabrinjavajući, da se ona... Što se tiče pojave epidemije morbila, tako da smo se došli u situaciju da su nam se morbili ponovo pojavili. Male boginje. Male boginje morbili. Samo nešto zanima, koji je to alarmantan broj, ajde kažemo u procentima, ako se neko ne odazove na vakcinaciju? Da li je to 5-10%? Znate kako, da bi bila uspešna vakcinacija, vakcinacija treba najmanje 95% dece da bude vakcinisano. Da bi bili zaštićeni svi za uspeh vakcinacije. Međutim, mi smo došli u situaciju da je to došlo na ispod 50% za Niški region. Ispod 50%? Ispod 50% smo bili u situaciji. Tako da je to bilo već strašno, pa vidite, pojava malih boginje smo imali, pojava epidemije, bili u Beogradu, Južno-Banatski region, imali smo slučajeve obolevanje i u samo u Nišu. A to je već krenulo, zabunu je stvoreno jedno pre 15 godina kada je engleski naučnik objavio, povezao pojavu MMR vakcina sa autizmom. Tu su razne društvene mreže što ljudi čitaju preko interneta. Znate, nije se kontrolisalo šta se piše, ko piše. I tako da je tu došlo do jednog pada u vakcinaciji, do pojava. Doktorka, je jedna žestoka kampanja na društvenim mrežama. Da su se mnogi, čitajući sve to, glas okupljanje tih roditelja zapitali, ej pa što bi ja svoje dete terao u autizam. Toliko jaka kampanja, mislim, vakcine, protiv vakcine, da su se mnogi zapitali. Spravo, pa i mi smo komentarisali, daj ljudi, kažite nam, ajmo da zovemo stručnjake, te ljude. Međutim, na svim, kad se pogledate naučnu literaturu, i to je vrlo važno kad se čita, da se vidi šta se piše i ko piše. To je vrlo važno. Jer na svim ovim značajnim naučna literatura, na svim skupovima koje smo mi imali, tu su, na primjer, bio je ovaj kongres preventivne pedijatrije bio, pa kongres pedijatrije, pa ove godine bio je kongres pedijatra u Firenci gde sam bila, bilo je ponovo sesije posebno vakcinama. Uopšte nije nađena nikakva povezanost između MMR vakcine i pojave autizma. Da, ali jednostavno to kad je pročitan neko i to je planulo, roditelji su brižni, ne možemo da ih krivimo, prosto uplašili su se i to je tako dovelo do epidemije takvog mišljenja. Tako, i kad pogledamo ovo deca koje su obolela, to su nevakcinisana deca, deca neredovno vakcinisana. To su ta obolela. Vakcinisana deca nisu obolela. E šta mislite da ih je sada, da kažem, da su se predomislili zbog čega? E znate kako, tu je sad malo socijalni uplašili da se pojavila ova epidemija. A pored toga, tu se sad krenula i kampanja. Uključilo se i Ministarstvo zdravlja, uključila se Lekarska komora. Tu je sad velika uloga izabranog lekara. Jer mislim da i najvažnija uloga izabranog lekara. Jer ako neko izabere čoveka koji će da leče njegovo dete... Da, samo nastavite. Da leče, ono treba da ima poverenje u njega. Znači, uloga izabranog lekara je ogromna. Tako, na primjer, kad vi sad upoređujemo procenat vakcinisane dece, šestomesečno izvršenje 2014. i 2015. to je već pomak. Znači, prošle godine u tom periodu je 23% vakcinisane, a već sad imamo 33%. Znači, idemo na bolje. Da, jasno. Ali procenti su još uvek mali. Daleko, doktorko, 95%. Ali znate kako?
kako, s obzirom kad smo se šestomesečno, mislim od tog šestomesečnog, da sad kad budemo radili devetomesečno izvršenje, da će još da bolje bolja situacija, jer ljudi dolaze. I sad me nešto zanima, doktorka, na primjer, ne možemo da pitamo one, ali mogu ovako da nam saopšte telefonom 415-0703, želimo da vas uključimo i ovu našu priču, da čujemo i vaše mišljenje za, ali i protiv. Dobro je došlo. E sad, ne možemo da čujemo mišljenje oni koji su protiv, jer nisu došli kod vas, ali oni koji su, kako kažete, zakasnili, dvumili se neko vreme, pa onda rekli, da, evo, govore ljudi o pojavi malih boginja, evo, doći ću da vakcinišem dete, vi ih pitate, zašto ste čekali do sada, šta je njihovo odgovor? Znate kako, tu neki budu iskreni pa kaže strah me je. Pročitao sam na internetu, komšika mi je nešto strah je, pa komšika ne vakciniše, neće i ona da vakciniše. Neki se suzbijaju pa kaže, jao, dete uvijek bilo bolesno, taman ga rešim da primi vakcinu, ono se razvoli. To različite priče imate. Pa jedno vreme kaže, možda nema vakcine, mada vakcina MMR uvek smo imali, to nikad nije bila nestašica MMR vakcina, tako da je od slučajeva do slučajeva je tako. A u velikoj slučaju, kažem, te društvene mreže su stvarno napravile jednu veliku bometnju. Ne zna se ko piše i šta piše, mnoge knjige, na primjer, kad ja dođem na sajam knjiga što je bio u Nišu, na ulaznim vratima, vakcinacija, novi genocid, osnovi biološkog ratovanja, MMR protiv. Pa treba da onda... I znak pitanja, i sad... I velik znak pitanja. Ali to je nevjerovatno kako novinari, pojedini novinari, naravno čitu tabloidima, kaže vakcinacija izaziva autizam i znak pitanja. I sad, ko će sad tumači znak pitanja? Pita se da li, umjesto da li vakcinacija izaziva to i to? Ne, vakcinacija izaziva znak pitanja i mi smo se opravdali sa tim znakom pitanja. A utisak od 90% ljudi koji čita je taj, beži kakva vakcina... Zato je vrlo važno kad se nešto čita, treba da se vidi koga piše, stručna literatura da se čita. Zašto bismo mi obični smrtnici čitali? Na društvenim mrežama. Da, zašto bismo morali? U svemu tome, u veliku ulogu ima izabrani lekar, Ministarstvo zdravlja, Lekarska komora, čitava kampanja. A mislim da se to krenulo i to da se vidi uspeh sada. Nama je, prosto, doktor Saša Živić pričao prošle nedelje da je u Evropi potpuno drugačiji trend i po pitanju vakcinacije da vaše kolege imaju mnogo manje posla. Da je mnogo, mnogo veći procenat. I svest o vakcini, da, u Evropi. Znate kako, njima nije obavezno, ali sasvim svest vakcinacije je drugi. Svi se vakcinišu. Ali vi pogledajte, kaže, ako vi hoćete dete sad da ode za inostranstvo, da se školuje, da ovo, on ne može da ode u Ameriku ako nema sve primljene vakcine. Sad nam dolaze mladići, devojke, 20 nešta godina, hoće da ide u Ameriku, traži im potvrdu, da im izdajemo potvrdu da su oni vakcinisani redovno i naročito da li su primili MMR vakcinu. Šta kaže, ne mora, jeste ne mora, ali ako hoćeš tamo da ideš, ti ne možeš da uđeš. Čak se vodila i kampanja, sad kažem, bilo je na kongresu u Firenci, da svako dete ima kao što imate pasoš da idete u drugu zemlju, da imate i karton vakcinacije da li je dete vakcinisano. Da znači da ne možete da pređete granicu ako dete nije vakcinisano. Ide se na to. To se podrazumeva, da. Ajmo da čujemo nekoga. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Poštovanje vama i vaše gošće. Ja bih htela da dam svoj doprinos, ali u korist vakcinacije. Ja sam zdravstveni radnik u penziji, ja sam kao dete u ono vreme vakcinisana, ali sam i svoju decu vakcinisala. I mislim da je u prošlogodišnjoj kampanji protiv te vakcine struka zatajila mnogo. Struka se nije oglašavala, a ja se ponavljam i kažem da je na medijima velika odgovornost, jer oni kroje javno mnjenje i raspoloženje u narodu. U pravu ste što ste rekli, to znak pitanja niko ne vidi, ali je ogromnim crnim slovima napisano šta izaziva. Prema tome, ovde struka mora da stane sa svojim argumentima, sa svojim istraživanjima i ja od srca svim majkama preporučujem da svoju decu blagovremeno vakcinišu i da ih se čuvaju. I da se pitaju ko je nama dao za pravo da jednom malom biću mi ne dozvolimo da bude zaštićeno od tih bolesti. Gde je tu odgovornost roditelja? Prema tome, prst na čelo i da se razmisli.
struka da stane, a novinari da spuste loptu i da argumentovano pišu naslovne strane. Prijatno. Hvala vam puno. Nažalost, potraga za senzacionalizmom, za atraktivnim naslovima, i to nekako, kad kaže žuta štampa, to opravdava valjda sve. Pa svakojake gluposti, svakojake dileme i nervoze i neke vrlo opasne stvari, igramo se sa nekim opasnim stvarima na neprimeren način. Mogu da kažem, kad je ova kampanja i kad svega je krenula, Niški dom zdravlja se tu, mislim, baš se dobro sandažao. Mi smo imali kurs u našom domu zdravlja, znači vakcinacije dece. Izabrani lekar. Da pohvalim našu službu vakcinacije, mi redovno vršimo reviziju kartona. Sva deca koje su nevakcinisana ili neredovno vakcinisana, šalju im se pozivi, pozivaju se. Evo, najnovije, vršili smo ponovo reviziju kartona. Otkriveno je 200 dece, romske dece, koje su nevakcinisana ili nepotpuno vakcinisana. Tu smo imali negde 70 dece preškolskog i 130 dece školskog uzrasta. I mi smo organizovali sam kampanju, imamo teren vakcinacije koja nam je počela 23. Tako da smo 23. imali akciju Crvena zvezda, juče i danas imamo 160, a 6. i 7. oktobra imamo ponovo vakcinaciju Beograd Mala. E sad ćemo da ponovimo još jedan od povoda da budete naša gošća i kampanja koju sprovodite na terenu. Dakle, ne pozivate da dođu, već ste vi tamo. Dakle, juče ste bili na Stočnom trgu. Da, i danas ste na Stočnom trgu. I 6. i 23. smo imali Crvena zvezda. A pored toga mogu da kažem, sada u četvrtak imamo konferenciju za štampu povodom imunizacije. To znači da to se radi... Kakve reakcije, ajde kažemo, kakve reakcije na Stočnom trgu, kakve reakcije kod naših prijatelja Roma? Znate kako, mogu da vam kažem... Pitaju ponovo šta, kako, ili ima neke dileme? Znate kako, sada vam je tu sva individualna stvar. Ja vam mogu da kažem podatke koje smo imali u naselju Crvena zvezda. Ajmo sad čekamo, čujemo pitanje, pa ćemo onda se osvrnemo na kompletnu priču i Crvena zvezda i Stočni trg. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Evo, uzela sam kartončić za vakcinu svog deteta i piše 18. godina TTR. Da li sa navršenih 18. ili u toku 18. godine, pošto ide u školu, će li to preko škole ili kako će da se to organizuje? TTR vakcina. TTR, tako piše. MMR valjda. TTR. Piše u 18. To je revakcinacija. Aha. Sa 18 godina, pa ide se u one radi u okviru sistematskih pregleda. E, tako. To sam htjela jer tu smo pri kraju da napuni 18, pa možda treba sami da se javimo, ali... Zahvaljujemo. Šta da radim, da li da čekam preko škole sistematski ili... Ja mislim da je to organizovano preko škola, ako ne, javit ćete se izabranog lekaru. Sad ne znam da li su rađeni sistematski pregledi, pravo da vam kažem, ali u svakom slučaju, ako nije to, javite se izabranom lekaru kojoj bi završite ćete vakcinaciju. Hvala vam na pozivu. E sad, prenesite neke utiske iz naselja Crvena zvezda sa Stočnog trga. Došli ste u jednu sredinu, podigli punt i kažemo, ovde možete da vakcinišete vašu decu. Kakve reakcije bila? Znate kako, što se tiče vakcinacije Crvena zvezda, bilo je 63 dece koje nisu nevakcinisana ili su nepotpuno vakcinisana. E sad mogu da vam kažem, tu nam veliku pomoć pružaju ove njihove medijatorke. Oni ih to sakupljaju, dovode i tako. Objasne šta treba, kako treba. E sad mogu da vam kažem, tu kad su se prijavili, bilo je i bolesnih, tako da je bilo negde 17% bolesnih. Vakcinisano je 43% dece. Neki su izbegli vakcinaciju, nisu želi da se vakcinišu, odbili su da dođu, to je negde 27%. A mogu da vam kažem, samo da je 12% pa je zato. A redovno je vakcinisano samo 13%.
O, međutim, decom koje samo redovno vakcinisane 300%. Znači da tu treba u stvari kampanja da se poveća, da se informišu majke zašto je to važno, šta doprinosi zapravo vakcinaciji. I mogu da vam kažem, sad kad je bilo epidemije, kad se pojava malih boginja, bilo je dosta porodica, romske dece su bili bolesni. Direktna posledica. Direktna posledica. Eto, zato, još jednom, pozdravljamo žitelje Stočnog trga, danas će biti... Juče, ne znam kako je bilo te podatke, danas su otišli na teren, pa ću da vidim sad kad se završi to... Ali pozivamo svakako još jednom ponovim, ukoliko želimo se zaštitimo od bolesti za koje smo smatrali da su davno iskorenjene, da ih nema, koje se vraćaju zbog toga, jedini način je upravo to. Ja kažem, ja sam pobornik i apelujem da se deca vakcinišu, jer kad pogledate, komplikacije od preleženih bolesti tih su mnogo veće, procena su mnogo veće u odnosu kad se dete primi vakcinu. To je zanemarljivo. Kako, na primjer? Od komplikacije od vakcine, od kad se bolest preleži, tu imate razne komplikacije i upale pluća, upale mozga. Ne dogodi da to bude u nekim ozbiljnim godinama. Da bude u nekim ozbiljnim godinama, komplikacije su mnogo gore kad se dobije bolest nego kad se primi vakcina. A što od vakcinacije može bude? Crvenilo, svrab? Možda pa može povišena temperatura, otok na mestu uboda, kod dece, kod MMR vakcine, to može neki blagi osip koji se bude otok, ali to je sve koje brzo prođe, to su i u malom procentu se javljaju. Malom procentu. Ja, na primjer, koliko sam to radimo, ne radimo od juče, mislim, nikad nisam imala te komplikacije, nikad nijednog deteta koje je primjelo vakcinu. A ovako, M dete, još ako roditelj nije preležao, pa onda još gore bude, pa dešavalo se da... Čitava porodica. Jer meni dođe, kaže, roditelj kaže, pa zašto ne da, kaže, plašim se, na primjer, MMR vakcine. Pa kaže, pa ste vi primjeli vakcinu, pa jesam. Jel vam nešto fali, pa ništa. A još najveće je kada imaju dvoje dece. Starije dete je redovno vakcinisano, a za mlađe dete se plaše. Pa kažem, zašto, jel vam nešto fali? Pa hvala Bogu, kaže, ne, sve je dobro. Pa što se plašite? Pa ne znam. Pročitao sam to, ovo me strah i tako. I onda mislim, tu je, kažem, opet podvlačim, velika uloga izabranog lekara i potrebno strpljenje roditeljima, izabranom lekaru u velikom procentu veruju. I kad ga vi ubedite, objasnite mu šta, kako, pristaju. I kažem, što mi je baš iznenađujuće sada i što me i raduje, da se povećava broj dece, da roditelji sami dolaze decu, da prime vakcinu. Čak i ove romska deca dolaze. Imate vi romsku decu koji su redovno vakcinisani, potpuno redovno kad im se kaže da dolaze, dok imate drugih, mada kod njih je velika migracija, idu vamo, tamo, sele se, ima i toga. A pored toga jedno vreme bili im nestašica vakcina, pa i tu je bilo neki problema. Međutim, sad imamo vakcine. Nema problema. Nema nikakav problema. I MMR i sve vakcine. A zašto je bilo nestašice? Zbog proizvođača? Ili vidimo da u nekim gradovima u Srbiji ima problema, ima nestašice? Vi znate kako, to je sve nezavisi. Mi dobijemo, što se kaže, preko instituta. Mi nabavljamo, to je centralizowana nabavka. Kad dobijemo vakcinu, to je to. U to ne bi ulazili način nabavke, šta je, kako. Meni je bitno da mi imamo vakcinu. I da uopšte nismo trenutno, dom zdravlja ima sve vakcine. A MMR nikad nam nije bila nestašica MMR-a. Bila je nestašica hepatita, pa bila je kada je ona potreba pentaksima, petovalente, to je bilo. Ona je sad isto besplatna, tako? Da, one su sad besplatne. Za svu decu koja su rođena od 1. novembra 2014. ovo, to su besplatne. Ili povećeno interesovanje za tu petovalentnu vakcinu? Znam da smo isto jednu trenutku. Jeste, povećeno je. Redovno, ranije su roditelji kupovali tu vakcinu, međutim sad te vakcine idu na teret fonda. Najbolje i ono, argumentovano, prosto svako treba da odluči za svoje dete, ali argumente kad stavite na vagu, pa izmerite. Što bi rekli, pobornici teorija zavere, ništa nije slučajno, ništa nije slučajno, čak i takve kampanje se negde od spolja diriguju, ne bi li se narušilo zdravlje naše nacije. Ja ne verujem u teoriju zavere, ja ipak verujem da je reč o senzacionalizmu i o toj želji da
taj portal, ta stranica bude što čitanija, ne verujem u teoriju zavere, i dobro je što smo nekako, što stvari dolaze na svoje mesto. U trenutku kada se najviše pisalo o tome, ja sam gledao ovaj, i reklamne spotove na američkim televizijama, u kojima je bilo poznatih estradnih umetnika od Tine Turner, tako da sam znao da i oni imaju slične probleme sa tom kampanjom, pa su snimali dok je Evropa svesna i savesna uvek bila na visini zadatka. Pa i ona nije imala. Da, te vakcine su zakonom obavezne. One su propisane po zakonu. To je, svi moraju da je prime. Ja kažem, kako kao tamo? Pa nemoj, jeste tamo, ali ti ne možeš otići u tu zemlju ako nemaš, nisi primio vakcinu, neće da te prime. Mm-hmm. To znači to je već... To se podrazumeva. Pričat ćemo o tome više u četvrtak kada budete imali preskonferenciju. Pričat će se i o akciji u romskim naseljima i naravno opet o svemu tome što donosi vakcinacija. Kad ste već ovde, dajte da vas pitamo kad je reč o, kako vi to kažete, patologiji, zbog čega se javljaju mali pacijenti, znate najčešće kako, to je sad, vreme, promjena, prehrane? To je običajna situacija, ne mogu da kažem da je sad neka epidemija ili nešto. Imamo posla, ali to je s obzirom na uobičajeno nove vremenske prilike. Vidite ove nagle promjene temperature. Kad smo prošle nedelje imali temperaturu 30, a sad imamo jutro se 12 stepeni, onda šta očekujete? Odrasli se teško odreće šta će da obuku, a kamo li obući dete koje ide u vrtić koje je dete kao dete. Znači, te naglede promjene, to su infekcije, upale grla, prehlade, ali ništa ozbiljno. Dobro, i ne treba ni očekivati neku drastičnu promjenu u narednom periodu. Dakle, imunitet jačati, ono uobičajeno. Ishrana, voće, povrće, zdrava ishrana, voditi i ovaj svoj, ja kažem, slojevito oblačenje. Znači, kad je hladno, obučiti, kad je otopli, ovaj lagano, slojevito oblačiti, to je to. Mm-hmm. Dobro. Lekara ima dovoljno, svi ste tu. E pa sad je pitanje lekara. A sad sam otvorila drugu temu. To sad otvori se drugo pitanje, ne bi sad o tome. Dobro, da ostavimo nešto za sledeći put. Što kaže profesor od prošle nedelje, kaže, ja se pitam za 10 godina ko će da leči našu decu. E se vi pitate ko će da leči našu decu? Da znate, jako se ovako krene. Jako se pitamo. Boga mi, iskoristit ćemo Tanja i ja svaku priliku da te vaše reči ponovimo ovako, ne bi li došle do ministarstva i ne bi li smo mogli nešto promenimo, ali nije samo do nas, kad bi svi bili glasni po tom pitanju, možda bi bilo drugačije. Yes. M nam je manje dece, M ko će da ih leči za 10 godina. Tačno, tako. Doktorka, hvala vam puno što ste bili sa nama. Što ste mi pozvali. I pričat ćemo za neko vreme ponovo, da vidimo dokle se stiglo sa vakcinacijom i prosto koji su rezultati svega ovoga. Zahvaljujemo. To je tamo kraj godine ili posle 9-mesečnog izvršenja. Eto, može. Eto, najkasnije tada. Hvala još jednom što ste bili sa nama. E, pričamo o tome ko će da nam radi u kliničkom centru za 10 godina, a s druge strane, više od 35.000 ljudi u Nišu čeka posao. Verovali ili ne, više od toga, više od 20% su mlađi od 30 godina. I dok prema anketi Kancelarije za mlade, među niškim studentima skoro 60 njih želi da ode iz zemlje, upravo zbog nedostatka posla, u Nacionalnoj službi za zapošljavanje kažu da se u poslednjih godinu dana broj nezaposlenih smanjuje, a da je glavni problem nezaposlenosti neadekvatan odabir zanimanja prilikom upisa u srednje škole ili na fakultete. Možemo li da vidimo taj prilog ili ne?